Prošle nedelje u svetu obeležen je Dan knjige. Isti taj dan obeležen je i u čitavoj Srbiji. Mi smo svratili do biblioteke grada Beograda i raspitivali se koliko Beograđani čitaju i koja su to najtraženija izdanja. Evo, ulazimo u svet knjiga. Ušli smo u svet knjiga. Jeste, ovo je jedan mali performans bio. Biblioteka grada Beograda je zapravo jedna od prvih kulturnih institucija koja je počela obeležavanje Svetskog dana knjiga još pre 15 godina, ali 2008. smo se dosetili da iskoristimo poznate javne ličnosti da dođu i da pre podne rade na taj dan kao bibliotekari. I to je urodilo plodom jer je medijski neverovatno bilo propraćeno. Drugo, taj dan bude neverovatan broj učlanjenja. Samo da vas podsjetim, još uvek ne znamo jer je kraj radnog dana tek u 8 uveče, ali prošle godine je samo u ovoj glavnoj zgradi u Knez Mihailove 56 bilo 500, više od 500, što je neverovatno za grad Beograd i ovaj region. Tako da smo od 2008. angažovali poznate javne ličnosti koje su se uvek odazvale i stvarno ja mislim da nikad se nije desilo da neko to odbije. Oni to naravno rade volonterski. Jedino što mi smo im mogli da damo, to je ta počasna članska karta koju su svi dobili. Šta ste posljednje pročitali? Jacques Prévert, jao kako beše, tako nešto. A šta biste preporučili našim gledalcima da obavezno pročitaju? Nešto od savremene književnosti, recimo Vladan Arsenijević. Poslednje Voda iz kamena, od Hebjanović, super. Da. Šta biste preporučili našim gledalcima? Da obavezno pročitaju? Da, od nje sve, od Ljiljane Hebjanović. Koliko imate vremena za čitanje? Za čitanje? Pa u poslednje vreme ne baš toliko, s obzirom da se uči malo više, ali kad se ima vremena onda se koristi maksimum. Šta ste posljednje pročitali? Poslednje, Grof Monte Cristo. A šta biste preporučili našim gledalcima da obavezno pročitaju? Obavezno, pa od domaćih pisaca svakako Kovačević, sve njegove drame i možda ova poslednja, znači njegova sabrana dela. To onako ja planiram da čitam, tako da verovatno je zanimljivo štivo. Koliko imate vremena za čitanje knjiga? Pa malo vremena, uglavnom zbog lektira u školi, što se tiče slobodnog izbora, ali nađe se vremena. Reci mi šta je ono što si poslednje pročitao? Ono što sam posljednje pročitala je bila lektira na Driniću uprija, što je tužno, ali knjigu koju sam posljednje pročitala je Lovac na zmajeve, što se tiče svog izbora. Učenici su pravili ovu skulpturu od knjiga, koja je jako lepa i zapravo su fotografisali od 9 ujutro praktično ljude koji su prolazili u ova naša vrata koje su pravljenja zapravo od knjiga. Skulptura se zove Uđite u svet knjiga i ja obećavam da će napraviti vrlo uskoro izložbu fotografije ljudi koji su dece, tu su bili policajci, tu su bili stranci koji su ulazili, izlazili, to će vrlo biti uskoro organizovana jedna mini izložba u ovom prostoru ili u nekoj od naših biblioteka. Koja je najčitanija knjiga u poslednje vreme ovde kod vas u biblioteci grada Beograda? Pa znate šta, ima dosta. Najčitanije knjige su uglavnom knjige koje su dobile nagradu. Znači, da li Nobelova, Bazarova, Vitalova. Drugo, jako se traži popularne istorijske knjige i popularna psihologija, kao i naravno lektira. Najviše čitaju studenti, srednjoškolci, oni koji moraju da čitaju i druga kategorija su penzioneri, tako da smo mi smislili ceo projekat 65+ i svako ko je stariji od 65 godina praktično ima doživotnu člansku kartu.